Dobrodošli u 27. epizodu Ars Patrole. Ova epizoda bit će nešto šarenija jer pored spasavanja mačaka imamo i jednu krupnu pticu – labuda. Prva akcija u ovom izdanju Ars Patrole je posvećena spasavanju nestašnog mačka Olivera u Zemunu. To je bilo Zemun, to je neka granica Zemuna i Novog Beograda, u stvari tamo neki blokovi su iza starog Merkatora. Išli smo 2 puta po tog Olivera. Prvi put se popeo na neku brezu na visini 4. sprata. Bila je akcija ta karakteristična po tome što sam dao Sofiji i Sandri da same odrede akciju, znači od skidanja Merdina do kraja. Prvi dan je spasilac bila Sofija, a drugi dan Sandra. Obe su odlično obavile svoj posao. Brzo sam ga skinula, samo je trebalo izvući Merdivine do kraja i onda sam morala još da se penjem uz drvo. Skinula sam ga i sutradan se on opet popeo sa druge strane, na drugoj nekoj ulici. Na drvo gde je bio malo niže, onda je Sandra išla da ga skine. Isto tako to lepo, fino odradila rutinski, uspela da ga spusti. Jako je uspešno odradila svoju akciju. Sad sam već shvatio da imamo i Sandru kao dobrog spasioca, nije samo Sofija bila, već i Sandra je već onako počela rutinski to da radi kako treba. Predali smo ga vlasnici koja je tu bila odmah i kažem, onako dobra akcija. Naredna akcija bila je izuzetno komplikovana, zbog čega su hrabri volonteri pokazali svoju dovitljivost. Na tu akciju nas je pozvala jedna gospođa koja je par dana unazad čula da neko mače mjauče. Kaže, mače već 2-3 dana mjauče u toj ventilaciji. Prvi dan smo došli, mislim, Sofija, Sandra, Aca i ja. Smo došli i tražili od ozdo, s ove strane. Jako dugo je trajala akcija dok mi nismo našli neki način kako da zavučemo jer je jako uzan prostor. Ovoliko smo imali mesta. Jer je otvor, taj ventilacioni bio jako mali, znači nema šanse da čovek uđe unutra. I niko nismo mogli maču da priđemo ni s jedne strane. Onda smo na kraju ustanovili da kamerom možemo da snimimo. Fotoaparat stavimo, nakrivimo displej i vidimo otprilike mač kako izgleda. I onda smo razmišljali kakvu alatku da napravimo, pa da nekako provučemo tu alatku. Međutim, opet to treba da bude nešto što je i fleksibilno i dovoljno čvrsto i dovoljno dugačko i mislim puno je tu nekih zadataka bilo. Onda sam otišao da kupim onu hvataljku kojom se kuplja izmet od spasa i mačaka na ulici. Međutim, to nije moglo da uđe unutra, nismo mogli da ga savijemo. U vremenu smo išli skroz u podrum zgrade da tražimo, jer to je ventilacija, mora da ima negde ulaz iz zgrade. I onda smo tražili, otvarali smo 2 ventilaciona otvora, to su neki otvori iz nekog ratnog perioda, nešto gde je sve išlo nešto u cik-cak. Nakon mozganja došli su do rešenja. Na kraju smo bukvalno pomoću štape i kanapa uzeli gurtnu jednu iz kola, napravili omču na gurtni, spustili dole, štapom nabacili mačetu. Pri tome smo sve vreme gledali, znači Irena je držala fotoaparat, ja sam onako ciljao gledajući fotoaparat, gledao sam dole šta se dešava i nismo mogli da zavučemo glavu nikako. Napravili smo otprilike neka vrsta periskopa. Pošto je to mače malo i njemu ovako široka gurtna ne može da ga udavi oko vrata jer njemu ona malko ne dođe cijelo. I lagano, i onda smo ga samo izvukli tako. Baš je bio težak zadatak, ali eto, uspeli smo. Posle smo to mači udomili, tako da, kažem, to opet je na lepo završena priča. Sledeća akcija je takođe bila zahtevna. Reč je o spasavanju labuda u Padinskoj skeli. Zvali su nas za labuda koga su napali psi.
To je bilo, kažem, naš prvi labud. Nismo tada imali susreta sa labudima u spasavanju. To je već onako, pa ja mislim, kretalo to ozbiljno hladno vreme. Bio je mlad labud, još ne formiran do kraja. Pretpostavljamo da je on prosto izgladneo, nije se snašao za hranu, nije mogao da pobegne od pasa i ti ljudi koji su zvali su stvarno bili odlični. Oni su uspeli da ga sakriju od tih pasa u svojoj garaži. Ušli smo unutra u garažu, bacili ćebe na njega da ga uhvatimo brzo. Ja sam sjetio nekih trikova, par koje sam znao od ranije, a to je kako spakovati veliku pticu. Pošto su labudovi velike ptice i treba tu više ljudi. To je bilo jako interesantno s tako velikom pticom raditi. Na stroje smo morali da ga pakujemo. Kad smo poneli transportnu vreću, jednu otvorili s jedne strane rupicu malu, da je provučemo glavu, a telo smo kompletno spakovali. Do sada sam imala susreta sa nekim manjim pticama i onda jednom ovo nešto ovako ogromno, veliko. Pomalo je on onako bio i agresivan, hteo je da nas napadne, branio se, nije baš bio srećan što smo ga spakovali tako u tu torbu da ga prenesemo. Novo iskustvo donelo je i nova saznanja volonterima Animal Rescue Serbia. Da, bilo je zanimljivo naučiti sve te nove stvari, uopšte o tome kako se labudovi hrane, kako žive, uopšte baš je bilo interesantno. A kako pravilno nahraniti labuda? Hleb nije dobra ideja. Treba da im se u veliku ravnu činiju, plitku, sipa voda i onda se unutra dodaje bilo šta od tog zeleniša, zelena salata, spanać, koprivo, to neke tako stvari. Oni u principu mogu jesti i ove male rečne puževe ili tako te neke sitne insekte, ali to je sad malo komplikovano uhvatiti. Najjednostavnija varijanta je to, zelena salata, spanać, nešto na tu temu. Oni zajedno sa vodom pojedu te biljčice i tako dobijaju i vodu i hranu na isti način. S obzirom na to da je labudu potrebna posebna nega. Nakon par dana u privremenom smeštaju Arsa, labud je predat zoološkom vrtu. On je bio neko vreme u privremenom smeštaju, možda dan ili dva. Posle toga smo ga odneli u zoološki vrt, pošto mi realno nemamo uslove za odgoj tako velike ptice. Pod veterinarskom negom je, odneli smo ga tamo i onda kad se bude oporavio, oni će ga pustiti. I taj labud je dobro, u svakom slučaju, oporavio se lepo. I tako dan za danom, pred kockastim ekranom, televizora, računara ili mobilnog telefona, došli smo do kraja još jedne Ars patrole. Ukoliko su vas zadivili volonteri Arsa, možete biti deo njihove ekipe tako što ćete se prijaviti putem e-maila koji vidite na ekranu.